Mislim da se još uvek svi sećaju arhimandrita Srpske pravoslavne crkve, Georgija Dobrosavljevića, poznatog geša iz manastira Blagoveštenje. Dobrosavljević se nakon 69 godina provedenih u manastirima skućio u selu Junkovcu kod Topole, gde smo ga pronašli. Da, svoje penzionerske dane u prizemnoj kući koju mu je obezbedila porodica Kuburović iz Holandije provodi uz molitvu i u duhovnom miru, a društvo mu prave raščinjena Kaluđerica Fevronija i iskušenica Stanimirka Peruničić. Veći deo svoga života arhimandrit Georgije proveo je posvećen Bogu. Dugi niz godina bio je iguman manastira Blagoveštenje u Ovčar Banji, a sticajem životnih okolnosti morao je da napusti manastir. Ali i dalje živi monaškim životom i rado se seća uspomena i druženja sa pokojnim patrijarhom Pavlom. Mi jedemo mesa, a patrijarh Pavl jede ribu. I sad jedemo fino, baš fino, fino, fino. I sad, na jedan moment ja kažem bratici Jovanu, prosvećeni, on im kaže, rekao, ovo pečenje, dobro, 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 rekao, ali teško se guta, teško se guta. A Pavle, patrijarh, onako krozao se, kaže, sad ćete vi postati i mučenici jedući to suvoparno pečenje. Melanija, donese im vina. U Junkovcu, pored Topole, miran i povučen život, obojen molitvama, vode arhimandrit Georgije, raščinjena monahinja Fevronija i iskušenica Stanimirka Peruničić. Nemaju mnogo, ali skromnost je ono čemu su se i obavezali kad su davali zavet Bogu. Radili smo baštu celo leto, uz Božju pomoć nas gde sve, to je bašta, vidite kako, sve smo svoje imali i od toga smo sve povrće, sve voće, to je bilo zasađeno ovde voće što smo zatekli i tako, sve, eto je to, skromno, molit će se Bogu, niti smo od koga trebali, niti što, za osnovne stvari imamo i šta više treba čovjeku. Monahinja Fevronija je od 20. godine svetovni život menjala za duhovni. Raščinjena je, kako su tvrdile više crkvene instance, zbog pažnje koju je posvećivala igumanu. Svoje raščinjenje nije shvatila kao životni poraz i prihvatila je odluku ne želeći nikom da se pravda. Jeste tako odlučili? Jeste. Nisam se pravdala, nisam objašnjala ništa. Da sam, ja sam to rekla jedne prilike, moje male, da sam htjela da kažem ono što ima, verujte, ne bi govorila po kularima, rekla bi javno da čula je cela Srbija. Ostala sam sam taj predmet zatvoren za zemaljski sud, pred Bogom kad dođem, ako oni dođu pre, sačekat će. Ako mi dođemo pre, isto tako. Onda ćemo raspraviti šta ima. Iz lojalnosti prema sestri Fevroniji i arhimandrit Georgije je napustio manastir. Taj odlazak je za njega i dalje teška tema o kojoj ne može da priča. Neka, nemojte to. Nemoj. Bilo je teško, ali šta će. Iako više nisu u manastiru, Georgija, Fevronija i Stanimirka žive kao da jesu. Mole se, poste i trude da žive bogugodno, ne obazirući se na spekulacije koje su pratile njihove živote. Za Dnevnik Zapadne Srbije, Žana Janković.